Danas nešto specijalno na meniju. Otkriću vam trik za najukusnije riblje pljeskavice koje se bukvalno tope u ustima. Brzo, zdravo i neverovatno ukusno. I krećemo sa pripremom. U ključalu vodu stavim jednu kaščicu soli i kilogram očišćenog oslića. Poklopim i kuva se nekih pola sata. Ovdje imam očišćen krompir, crni luk, paškanat i šargarepu. Dodam kašičicu soli i ostavljam da se kuva pola sata. Već je gotov oslić, a i povrće. U blender stavljam filete oslića. Sameljem dobro više puta. Vidjet ćete i najmlađi će obožavati ove riblje pljeskavice. Oslić je odlično samleven, potom sam od povrća samlela jednu kuvanu šargarepu, 2 krompira i crni luk. Zatim dodajem još jedan kuvan krompir i 3 paškanata. Kuvano izblendirano povrće dodajem u činiju sa ribom. Sipam 2 kašike ulja i dodajem začine. I ko nije ljubitelj ribe, ovakve pljeskavice će sigurno zavoleti. Dodajem jednu kašičicu soli, suvog začina, a vrh kašičice belog bibera i malo suvog peršunovog lista. Također po ukusu dodajte i belog luka u prahu. Dobro promešam, pokrijem prijanjujućom folijom i ide na hlađenje u frižider nekih otprilike pola sata. Ove riblje pljeskavice su bogatog ukusa, lako se prave i savršene su za svaki obrok, od laganog ručka do svečanog stola. Kada je smesa ohlađena, krećem sa pravljenjem pljeskavica. Sipam 3 kašike mekog kukuruznog brašna i dodajem malo palente. Uzimam smesu, dobro oblikujem pljeskavice, trudim se da mi svaka bude jednaka, a potom uvaljam u meko kukuruzno brašno pomešano sa palentom. Postupak ponavljam dok ne utrošim sav materijal. Kako je riba pomešana sa kuvanim povrćem, a pogotovo miris paškanata, daće ovim pljeskavicama poseban šmek. Oslić je savršena riba za ovakve recepte, lagana je, nežnog ukusa i idealna za kombinovanje sa raznim začinima. Uvek volim da koristim filete oslića jer daju sočnost i mekoću ovim pljeskavicama. Oslić je odličan izbor za brze i zdrave obroke, također ove pljeskavice su gotove za tren oka, a možete ih i zamrznuti za kasnije. Mada je deci najbolje napraviti sveže. Ove pljeskavice se najbolje slažu uz osvežavajuću salatu. Ja sam od ostatka krompira napravila salatu u koju sam stavila malo crnog luka, maslinovog ulja, jabukovog sirćeta i soli i bibera po ukusu. Pljeskavice su spremne za prženje. Stavljam ih u vrelo ulje i okrećem na drugu stranu kada dobiju zlatno-žutu boju. Gotove su kada porumene i sa jedne i sa druge strane. Zaista su preukusne ove riblje pljeskavice. Verujem da ćete isprobati ovaj postni recept, a i pisati u komentarima kako su ispale. Ako vam se dopao video, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim i interesantnim receptima. Prijatno!